Marta Jovičić dolazi iz Beograda, ima 20 godina još uvek. U timu Đorđa Davida, prva pesma Ljubav manje, Milica Todorović, u partiji bratnji Martina Majka. Dobrodošli. Dobro, bolje vas našli. Ruke sam sklopila da me ne prevare i da te dodiru za kraj. Srce sam vezala, lancima vezala, da ni ne pomislim na oproštaj. Najgora zabludo, najbolji godina, zbog tebe pukla sam na skroz. Noćima čekala, kroz prsten gledala, sve mi je izašlo na nos. Srce mi kaže, stani malo, a pamet skloni se budala. Ljubav manje, 3-0 za kajanje. Da, gdje što, da kažemo, novija pesma, novijeg datuma, s kraja prošle početka ove godine, Milica Todorović. To je birala sa Đorđima, tako? Sa Đorđim, da. Najgora zabludo, najbolji godina, zbog tebe pukla sam na skroz. Noćima čekala, kroz prste gledala, sve mi je izašlo na nos. Srce mi kaže, stani malo, a pamet skloni se budalo. Da sam lepotu birala, bio bi uvek prvi. Da sam ti majku pitala, ti si krv njene krvi. Koja se s tobom skidala, reci mi pa me smrvi. Jedna ljubav manje, 3-0 za kajanje. Jedna ljubav manje, 3-0 za kajanje. Hvala Marta, bila je to njena prva pesma. Odlazimo iz Beograda u Temerin. Miloš Kovačević ima 22 godine, u timu je produkcijskom Familija. Koliko plavo nebo je, Šerif Konjić, prva pesma, ovde je Milošev, Rođeni brat. Rođeni brat. Jedan dan bio sam blizu tvojih usana, drugi dan, drugu noć nisi meni poznala. Pričala si o prošloj ljubavi, a ja stisno zube zaboli. Što govoriš, govoriš o nekoj novoj ljubavi. Da li znaš koliko te zavoli? Ajmo! Koliko plavo, plavo nebo je, koliko ludo, ludo volim je, koliko duša moja luduje, koliko glava vjeruje. Koliko plavo, plavo nebo je, koliko ludo, ludo volim je, koliko duša moja luduje. Bravo! Koliko glava vjeruje, da sutra bit ću nje. Bravo! Posanac dao glas, Jelena dao, dala glas. Je li on baš voli Jelenu Krlež? Ne znam. Pa ti si mu brat, valjda nešto znaš? Pa, verovatno, verovatno. Aha. Čipe vanjme. E, Bosanac dao glas pa povuko. Ili gleda da je bilo moš? Moguće, moguće. Koliko plavo, trud je, trud! Nebo je, toliko ludo, ludo volim je, koliko duša moja luduje, toliko glava vjeruje. Koliko plavo, plavo nebo je, toliko ludo, ludo volim je, koliko duša moja luduje, toliko glava vjeruje. Da sutra bit ću nje. Bravo! Hvala Miloše, bila je to prva pesma. Sada ponovo Marta Jovičić iz Beograda. Šećeru. Druga pesma, Luna. Šta bih teo šećeru, da me vodiš na večeru, posle toga u apartman, da te bolje ja upoznam. Šta bih teo šećeru,
večeru, snudimo šuna meru, jedno piće možda dva, igra ti je probita, hej, hej. Naivan si moje luče, nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Naivan si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Mama isto sretna, za sada je ona podelila glasove za oba kandidata. Viki jedan glas, Đorđe zadovoljan, je ona džuska. Mama malo isto daje ritam ovde. Trema. Vraćate se u mladost, mama, jel tako? Trema. Pa šta raditi sa nogom, bolje zagrati pćeru. Ajde, vidimo dalje. Šta bih teo šećeru? Ti bi se na prevaru, ali ne, ne moje luče, ja ti nisam baš od juče. Šta bih teo šećeru, slutimo šuna meru, jedno piće možda dva, igra ti je probitna, hej, hej. Naivan si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Naivan si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Naivan si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru. Naivan si moje luče, ma nije sestra baš od juče, čini mi se šećeru, ti bi mene za večeru, ti bi mene za večeru. Hvala, hvala Marta. Ponovo Miloš Kovačić iz Temerina. Romanija, druga pesma, Halid Bešlić je u pitanju. Da vidimo kako se Miloš nosi sa ovom vrstom muzike. Opušteno, šalje poljubce, bravo dečko. Kada me više ne voliš, živim da preživim. Otkada me više ne ljubiš, kao da ne postoji. Moja bilo sunce premilo, gdje si sinoć spavala? Da li još teče voda ili i ti proda kraj našega knežak izvora? Maksimalnih šest, da, što te dovodi u situaciju ekskluzivnosti. Razmišljaj o tome ko želiš da ti bude mentor. To je bio Miloš Kovačević iz Temerina, zato smo sa njim i počeli, jer je imao blagu prednost. Samo jedan glas više od tebe, Marta. Pet glasova, prema tome odlaziš u naredni krug. To je izvesno. Davidova kandidatkinja iz Beograda, Marta. 20 godina i dalje. Da, tako je. Lepo, sjajno. Gde si ti, Miloše?
A? Evo me. A tu si. Ono poslednji put ispasi u kom krugu? Treći je bio, mislim. Treći bio, da. Šta ti Jelena rekla tada? Se sećaš? Bile su vezane za neke pesme, ove seljačke i tako to. Klasika, da. Dobro, a sad prvo čujemo Sanca. Pa evo, ja sam glasao za Miloša, odnosno nisam za kandidata broj 1, poslije ću reći kratko, a za Miloša, Boga mi si sve otpjevo ono što smo radili i nastavi tako i tako se pjeva u Temerin, a pošto si ti Bosanac porijeklom, bravo momče. Kako što ste hvala radili? Reko, hvala. Mi smo radili privatno i tako se pjeva. Ja sam kandidate podržavao ono što vi niste znali i prije toga, ali nisam ništa obećao, je li tako bilo? A hoćeš bilo? Reći ti kandidate i privatno podržavaš? Da, da. Da, zašto? Što? Pa Bosanac ima svoju školu pevanja. Što je legalno, šta? Upišeš se u školu. Nisam znala pitanje. Jel vidiš, Viki, kako se nauči čovjek da pjeva i sve što sam ga naučio, sad je plasirao, a nisam mu bio mentor i sve što sam mu rekao zapamtio. Bravo, lutko moja. Ali te neću uzeti za ono. Nećeš. Dobro, da čujem Jelenu. Ja smatram da je njegov talenat, šarm, styling, hrabrost, tačnost, inteligencija, kako da, šta da uradi u određenom momentu, presudila da ja i da dam glas i da naravno želim ovakvog kandidata. Kad je reč o seljačkim pesmama, moram da kažem jednu stvar, a to je da, što mi je sad upravo palo na pamet, da bi se ti Bosanac obogatio kada bi stvarno imao, to sam rekla i Đorđu, kada biste se bavili muzičkom produkcijom, u smislu bavljenjem škole za pevanje, za kompletan napredak jednog pevača. Ti bi se kao producent tu obogatio. Ja sam dovoljno bogat da nemam više živce da učim nikoga, pa ni sebe. Stvarno, dotle je došlo. Da. Znači, pevači, ima pevačica šanse, ti je dobro. Ima šanse da mi se udvaraš kao mlađa. Jer sam dovoljno bogat. Ali stvarno, mislim da tvoj talenat... Šalim se, hvala ti, ne. Hvala. Tvoj talenat, zašto ne bude nešto kod školu? To ću da uradim pri jednoj školi, odnosno pri nečemu što se zove malo više od škole i već sam dobio ponudu i hvala za ponudu i prihvatit ću to. To je meni super priča. Kao što sam i rekla za Đorđe, da je on neko ko kad bi imao zajedno produkcijsku kuću, da bi, to je ono što jedino što nema na Balkanu. Niko se ne bavi pevačem od nule, styling, ponašanje, pevanje, izgled, odabir pesama. Ko se to bavio? Ne, niko. Samo dozvolite jednu rečenicu, molim. Mnogima to značilo da se iz ljušture otvore. Jer jedan mentor, kao što je Đorđe, prepoznato i izvuče ono najbolje. Nažalost, mnogo je pevača ovde otišlo pod led, nismo glasali za njih, a nismo ni uspeli da ih otvorimo i da čujemo ono najbolje od njih, samo zato što mentor, ili nisu imali mentora, ili se nije radilo na pravi način sa njima. A čaroban je, na primjer, Đorđe, kako izvlači 300% od svojih kandidata. Ja da sam imala to, ja ne bi dugo godina lutala i pevački u svakom smislu, i mnogi mladi pevači. Ko to otvori? On je multimilioner na ovim prostorima. Dobro. Evo, samo jedna rečenica ako može. Evo, ja bih mogao dati savjet i vama, kolege drage, koji ste ušli u te producentske fode, još ste na početku, ali ima vremena. Ja kad učim kandidata, evo, Miloš je svjedok, ja učim elementarne stvari koje se mogu primijeniti na sve pjesme, koje se mogu primijeniti na interpretaciju onoga što pjevaš bilo koje vrste. Prema tome, ja sam ponosan na tebe i bravo, momče. Hvala. Hvala ti, Jelena. Miloša ćemo da pitamo. Miloše, koliko je koštao čas? A šta si to pevao u toj emisiji kad ti je Jelena rekla su seljačke pesme? Jel možda se setiš? Sto jarane. Sto jarane od Halida Muslimovića, dobro, i? Tako je. I? Mislim da je prva bila od Harisa Džinovića, Pusti me.
Uf, to sigurno nisam rekla. Ne, to je nemoguće. To je onda loše otpevao do te mere da, da je odreagovalo. Da sam morala. Da. Ali nije bila Pusti me, pogledat ćeš tu treću emisiju pa ćeš vidjeti da nije bila Pusti me. Ne, nije 100%. Nije 100%. Dobro. Jelena, jel ga želiš? Želim te. Dobro. Snežana, jel ga želiš? Da. Da. Viki? Ne želim ga. Isključi oba, oba tastere, isključi. Ne. Dobro, Bosanci isključuju. Marija? Sve pohvale i za kandidata broj 1 i 2. Može, ja sam uvek za. Ti si uvek za. Dobro, šta kaže Ana? Ne. Ne? Ne. E? A nemojte se plašiti, uzmite slobodno. Momak je zreo pevač, nećete ništa izgubiti. Samo ćete dobiti. Đorđe, šta ti kažeš? Pa što ga ti ne uzmeš? Pa ja sam radio, nemam izazova. On bira. Ja sam naučio momka da pjeva, nema šta. Ne, ne, ali nema šta velika, da uzme, on bira. Velika je razlika od nastupa Miloša pre 3 godine i danas, zaista. Jeste, Saša, ali on je pevač koji stvarno zna šta hoće i to je što je i tu nema puno posla. On dečko radi, on peva, on nastupa, on je već profesionalac što se toga tiče. George, tebe sam pitao. Ne, ne. Ne. Dobro, znači Mil je u igri kao četvrti. Prema tome, 1, 2, 3. Znači, tu su Snežana, Jelena, Marija i Mili. Pucaj, sine. Čekaj, stani, stani, stani. To sad bih, ja sad glumim Sašu Popovića. Dobro razmisli šta god da uradiš, pogrešiš. Budi poslovan, ajde. A mislim da bi bio izazov oduze Mariju Šerifović, eto, to mi je nekako... Mislim bravo. Da je možda dosta da nauči. Yeah! Bravo, bravo, bravo. Nekako iz neke tišine si se potpuno izjasnio. Da. Bravo. Ali hvala na tom poverenju. Može li sa Marijom ono što mu fali u svemu ovome? Sjajno, to ćete reći. Meni interesuje... Marija tu može samo filigran da da i da ga spremi, da. Super. A da se Bosanac prijavio, da li bi birao Bosanca? Iskreno, iskreno. Bih. Bosanac, ali si ispao. Železno. Tijeko, to je fair od mene. Sram ti bilo. Imaš 7 kandidata i tu se sad... Ne, ne bi bilo fair. Ne bi bilo fair, jer ja momka znam odlično i znam sve. Ja igram pošteno. Pa mogu si da bi bilo. Ja mislim da si pogrešio što nisi uzeo Milija. On bi ti pokazao sve ono što ti fali. A ja bi ti pomogao. A šteta, propade tezga. Dobar je, dobar je. Ja mislim da je odličan izbor. Miloše, super, smo ovo napravili do sad. Sad sa Marijem dalje, svaka čast. Ali sramota što je se Bosanac isključio. Moram da kažem, da, zato što bi dečka mogao da dovedeš do... Tako je. Možda i do finala, druže moj. Iako ja poštujem to što je izabrao Mariju, ja znam da će mu Marija dati prave pesme. Naravno. Ali kad si već počeo s njim da radiš, mogu si da zoveš. Ja sam znao i ne bi bilo fair prema kolegama da podmećem ono, znajući unapred šta će biti. Ja, jel tako, Miloše? Ja, tako je. Ali Miloše, da ti kažem jednu stvar. Uvijek ćeš imati glas od Bosanca. To ti je bar za garantovano. To je sigurno. Vada. To je to. Eto, makar nešto. Pa dobro, sjajno. Zadovoljni, srećni. Marta takođe, Marta nastavlja saradnju sa Davidom, nema tu šta, očekujemo Hvala još svima. Napredak za naredni krug, jer će sigurno biti lestvica podignuta, to ste čuli, to je i najavljeno. Prema tome, samo napred, bez zaustavljanja. A mi idemo dalje.